emisije Šetam i pričam uživo iz fudbalskog balona ovde, ajde na domak Zološkog vrta u Jagodini. Ivan Petrović Pižon, rukovodilac Akademije fudbala B21 Pro, ili kako Ivan? B Pro 21. Večeras smo imali jedno zanimljivo predavanje, to je jedno od u nizu predavanja koje će Akademija da organizuje, pa evo da čujemo informaciju iz prve ruke šta smo mogli da čujemo korisno za mlade, naročito za mlade igrače. Dobro, pre svega dobroveče svima, moj pozdrav za sve tvoje gledalce. Ono što je jako važno, pre svega da kažemo da je ovo jedna od akcija u nizu koje ćemo organizovati u saradnji sa mnogim stručnjacima iz svojih oblasti, doktorima, nutricionistima, koji su takođe deo naše organizacije BIPRO 21. Danas, to jest večeras, ono što je bilo važno i jako interesantna tema jeste ishrana mladih sportista. Ono što mi je drago jeste da sam danas video mnoge ljude iz ne samo iz sveta fudbala, već i sveta sporta uopšte našeg grada. Znači, video sam i rukometaše i košarkaše i ko je tu još bio, rukometašice i tako dalje, i kickboksere, da su došli ovde da nešto čuju, nešto verovatno znaju, nešto ne znaju, nešto da nauče novo, ali ono što je bilo jako važno jeste da čuju ono što je konkretno i direktno vezano za kvalitet i maksimalne neke rezultate u sportu, to jest konkretno što se tiče i fudbala. Ovo treba da bude navika mladim sportistima, maltene jedna lekcija, životna lekcija kako da se postane onaj pravi sportista i da se razvija kako treba. Apsolutno, ovo je takođe kako i edukacija sportista, tako i edukacija i roditelja, i kažem za opštu korist, kako bi rekao, i svih sugrađana naših, a i šire, jer jednostavno to su neke zdrave navike koje svi treba da praktikujemo, a sportisti naravno ako hoće da daju neke vrhunske rezultate, bez ishrane, korigovane, videli smo danas i dobre primere neke naših vrhunskih sportista iz, kao što ste videli, Novaka Đokovića i ostale neke sportiste, da jednostavno nije realno i nije moguće davati neke vrhunske rezultate u kontinuitetu ako ne vodite računa o ishrani. Malte ne, sa ovog predavanja ovo može da izađe kao brošura, štampana brošura, i da za navek da posluži. Pa tako je, svakako, kažem, ja u mom timu imam i, kažem, moje, da kažem, levu i desnu ruku, što bi ja rekao, ili desnu i levu, Mila Mićunovića i Marka Živića, koji su tu uvek od pomoći da to napravimo, sročimo, sredimo, ali i, kažem, moram da pohvalim danas i moju dragu prijateljicu i doktorku, internistu i gastroenterologa Kristinu Todorović, koja se danas potrudila, izdvojila vremena da kaže nešto interesantno, korisno, i da da neke određene savete, kažem, našim mladim sportistima. Ovo ste ugrabili pre nove godine, u novoj godini, kada da vas ponovo očekujemo? Pa vrlo brzo. Da li na ovom mestu ili na nekom drugom mestu? Vrlo brzo, najverovatnije na ovom mestu, jer eto, imamo i dobru saradnju sa Saletom Đorđevićem, koji je inače imao jako dobar prijatelj, tako da sa njim uvek imam jako dobru saradnju. Inače, i određeni broj treninga se rade ovde u njegovom velelepnom balonu, tako da eto, verovatno će biti isto mesto, jer eto, da probamo sad, pa videli smo da imamo sreće, da je dobro prošlo, tako da verovatno ćemo nastaviti. I na kraju prilika da svima čestitaš novu godinu. Apsolutno. Pre svega poželao bi svima novogodišnje, a ono što je meni važnije i te božićne praznike, koje pogotovo ja volim da napomenem da sam, eto, da sam i vernik, pa volio bi da pre svega svima nama bude, eto, to rođenje Hristovo neka onako najradosniji praznik i jeste u istoriji čovečanstva, tako da se svi radujemo novoj godini, a pre svega božićnim praznicima. Bio to Ivan Petrović za emisiju Šetam i pričam. Hvala lepo
i ja sada ispred, ajde da kažem, redakcije šetaju i pričam čestitati ti novu godinu i uspešan rad i u 2023. godini Akademiji. Hvala i tebi puno i nadam se da se vidimo uskoro, a živi bili, a to i u novoj godini da se radimo ponovo. Prijatno.